veliki, veliki, veliki pozdrav svima ljudi. Moje ime je Petar. Danas igramo zubu. I danas igramo sami. Otvaramo čest. Bum, bum, bum. I sam da znam, objasnit ću vam zašto nisam puno snimao danas. Zato što sam bio kod babi i dede ceo dan. Kličemo prvi game. Ako hoćete još zube, ajde da vidim na ovom videu 3 lajka. Ma daj sada. Hoćeš ti tako? Zdravo. To. Idemo. Idemo, Viktor. Znate zašto sam čutao? Malo sam se koncentrirao. Zaboravio da snimam.
Joj, šta sa mnom? Konač, da me ne izbacu. Idemo, nagrada. To? Nes. Baš me briga to, bravo. Idemo u rondu. Super što sam se ovo te stvario. Jej. Gledajte, ljudi, imam zlatno i ovo. Sjajno, brate, ja ću biti Viktori. Ako me ne ubije ova gorila koja je ubila zlatnog. Mislim, glavnog straža. Kako to radi? Idemo? Izvinim se ako sam opet čutao. Baš se koncentriram u zubi. Bravo, bravo. To si ti ta gorila koja je ubila stražara glavu. I ustani, izvinjam se, slučajno sam rekao i... Intro bo.
I ljudi, to što se tiče ovog videa. Vidimo u sledećem. Ćao!